U okviru manifestacije Belmužijade, koja će biti održana 5., 6. i 7. avgusta, bit će održan i prvi sajam proizvođača nameštaja jugoistočne Srbije u Svrljigu sa akcentom pružanje podrške našim proizvođačima u Svrljigu. S obzirom da je Belmužijada kulturno-privredno-turistička manifestacija, ove godine ćemo staviti akcenat pored kulturnog i umetničkog karaktera i na ovaj privredni karakter. Raspoloženje među proizvođačima nameštaja je stvarno bilo i odaziv jako dobar i veliki i oni su zainteresovani. Videli su ta 3 dana kao mogućnost da više prezentuju svoje proizvode, a u nekoj daju budućnosti i da ih plasiraju putem ovakvog sajma. Ono što se nadamo da će ovaj sajam, s obzirom kažem da je interesovanje veliko i da su ljudi zainteresovani, da u narednom periodu održimo i sajmove drugih grana privrede. Sada smo tu u sali opštine Svrljig. Formira se jedan inicijativni odbor za organizaciju sajma nameštaja, odnosno sajma proizvođača nameštaja jugoistočne Srbije ovde u Svrljigu. Pozvali smo naše proizvođače nameštaja ovde u Svrljigu na čelu sa Rankom. Sa njim su prisutni i Milićević i Saša Milićević i Milićević firma i ostale firme koje rade proizvodnju nameštaja. Dogovoreno je da se u okviru Belmužijade napravi sajam sajam proizvođača nameštaja jugoistočne Srbije ovde u Svrljigu. Na ovaj način želimo da pozovemo sve ljude da dođu u Svrljig, jer smo Svrljig prepoznatljivi ne samo po poljoprivrednim proizvodima kao što je svrljiški sir, belmuž, svrljiško jagnje. Poznati smo po svrljiškim proizvođačima nameštaja, po tekstilcima iz Svrljiga i zato ovo sada je dogovor da zajedno ja, Jelena, Bora ispred opštinskog veća da se krene u tu proceduru, da se organizuje taj sajam proizvođača nameštaja jugoistočne Srbije ovde u Svrljigu u okviru Belmužijade, gde na tom mestu želimo da pokažemo i prikažemo naše kvalitetne proizvode Svrljiga i normalno tu će biti i proizvođači iz ostalih dela jugoistočne Srbije. Nadam se da će ovo biti uspešno odrađena akcija ovog sajma proizvođača nameštaja jugoistočne Srbije i siguran sam da će to dati mogućnost da se naši proizvodi čuju van granice naše opštine, van granice naše Srbije, jer smo svedoci da je Prolaz bio jedna veoma uspešna firma, a tu je sa nama i Ranko Jović koji ima svoju firmu koja upošljava preko 70 radnika i siguran sam da ćemo zajedno sa našim proizvođačima ovde u Svrljigu napraviti jedan ozbiljan sajam koji će biti konkurentan sajmu u Beogradu koji se održava jednom godišnje.